Kako se sve lepe stvari dese uglavnom spontano, tako je i naše druženje sa borovnicama počelo neplanirano. Ukazala nam se prilika da zasadimo desetak borovnica i one su se pokazale odlično. Ono što nas je u stvari bunilo je naša zemlja je alkalna, znači preko 7 je pH, a borovnice traže negde oko 4. Mi smo ove sadnice dobili sa nešto malo zemlje i mislili smo da će to biti pesma za jedno leto. Međutim, evo i ove godine one lepo cvetaju, lepo su se oporavile posle one strašne zime. I to nas je u stvari navelo da krenemo sa malo ozbiljnijim hobijem u priču sa borovnicama. Zašto ovo radimo? Pa moramo da mešamo. I sad kako se ovo radi? Znaš uopšte koja je vrsta to zemlje? Naravno da ne. Beli treset iz Estonije. Od čega se dobija treset? Pojma nemam. Sećaš se mahovina onih? Da. Koje se razlažu i prave treset? Da. Radimo, šta misliš? Spremamo zemlju za borovnice. Ali ti nije neobično što sadimo u ovo što liči na kesu za đubi? Malo. To su specijalni kontejneri koji mnogo olakšavaju posao ako nemaš kiselu zemlju. Znači, pH vrednost zemlje je odlučujuća kada su borovnice u pitanju. Znači, one vole kiselo tlo, a pošto naša zemlja nije kisela, mi moramo ovu zemlju da pripremimo na ovaj način. Znači, mogli bismo da je posadimo, pa u rupu da stavljamo kombinaciju ovog belog treseta, piljevine, malča, mlevenog, peska. Međutim, na ovaj način zadržavamo svu kiselu zemlju unutar saksije, ona će brže da se greje i plod bi trebalo da bude veći. Znači, borovnica može da raste i u drugom tlu, ali neće da rađa, neće da stvara onako sočne i brojne plodove kao što to radi u prirodnom staništu, a to je kiselo. Ove, znači, saksije su zgodne zato što su prenosive i u njima borovnica uspeva, bar tako kažu oni koji su ih gajili na ovaj način. Saksija u kojoj je bila borovnica je relativno mala u odnosu na ovaj kontejner, odnosno novu saksiju. To znači da će ova biljka imati dovoljno prostora i komfora u naredne 2-3 godine. Znači, koren će moći slobodno i pravilno da se razvija, ništa joj neće nedostajati, a nakon 3 godine onda ću presaditi ponovo u još veću saksiju. Inače, kada se biljke presađuju iz saksije u saksiju, bira se za broj veća, znači neznatno veća saksija od prethodne, da se ne bi razvijao koren na uštrb nadzemnog dela biljke. Međutim, pošto je ovo sadnja koja treba da simulira sadnju u zemlju, to znači da ćemo mi ovim našim borovnicama priuštiti maksimalno mogućeg životnog prostora. Hello! Look at this and look at me. Who's higher? What's that? That's a plant. Ko je zasadio sve biljke koje su bile u tom? Me, obviously. Šta je bilo u ovim saksijama? Blueberry. Ti si baš rešio isključivo engleski da pričaš? Ne. Je li bilo naporno? For me, no.
A ko će da bere kad rode te borovnice? Ju. Aha. A ko će da jede? Mi. Odoše borovnice. Sve što je bilo lepo da ja sednem, a ti da me guraš u tome, a? Ideš po novu turu, jel? Montiranje sistema za navodnjavanje. S obzirom da je dugačak sistem, koristimo crevo od 5/4 cola. Burgija 13-ica probušila ovu rupu i ovo je standard koji ide za dalje, kap po kap. Sad na ove ventile ide, koliko sam ja razumela, kompenzaciono crevo, možda i kompenziono, a razlog je što je naša livada na kojoj smo stavili borovnice pod uglom od skoro 10 stepeni. 10 stepeni je neki maksimum na koji može da se sade, odnosno postavljaju borovnice. I sad to crevo je neke debljine zida od 20 mm. Skroz tamo. Dobro. Od naše kućice u selu Veselu pa do dela sa borovnicama ima nekih 100 metara. Treba proći celo ovo parče gde je povrtnjak, pa još malo tamo iza. Zbog toga je neophodno da koristimo specijalno crevo veće širine, a da smo na ravnom terenu, onda bismo koristili standardno crevo koje je u ponudi i koje već ima u sebi izbušene rupice od 30 cm pa do 1,5 m, zavisi šta kome treba. I evo ga. Znači ima dosta da se hoda do ovog dela. Evo i kakva je padina. Ja sad stojim ravno, a ovo je, znači ovo je ugao pod kojim su postavljene borovnice. Dosta je strmo i zbog toga koristimo to specijalno crevo da bi i borovnice u gornjem delu i ove sasvim na dnu dobile istu količinu vode prilikom kapanja. To je to, sve smo postavili. Sad je samo ostalo kao veliko pitanje životinje kojih ovde ima i koje slobodno idu iz gornjeg dela šume u donji, da nam ovo ovde ne pokvare, odnosno ne pregrizu. Ali dobro, vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. Za sada borovnice deluju dosta jadno, ali opet bolje nego što su izgledale u onim malim saksijama. Evo, ovde je već cvetić prošao i možemo očekivati uskoro i po neki plod. To je to. Crevo i na njemu ventil koji može da se podešava. Koliko će da nam zaliva? Neće piše. U 5 do 12. I zaliva će 3 sata. Ko je ovdje dan? Piše. Saturday.
Sistem je postavljen, kapaljke rade, zalivaju i s obzirom da je ovo potpuno amaterski poduhvat, nije bilo tako teško postaviti ga, jer ljudi koji prodaju vodovodni materijal su verzirani, znaju tačno šta i kako i mnogo su nam pomogli. Prilike nam je trebalo 3 dana da završimo sadnju i razvođenje zalivanja. Ostaje sad samo da vidimo kako će da se prime i da li će im odgovarati ovo parče zemlje. Još jedna važna stvar kod borovnica je orezivanje. One ovako bez listova veoma podsjećaju na ruže krajem zime i isto tako traže orezivanje. I one imaju bezopasne, doduše, bodlje, trnje i mnogo je važno da se orežu da bi se pravilno granale. I danas vam preporučujem borovnicu. Zašto? Pa iz nekoliko razloga. Prvi razlog zato što sadrži antioksidante. Drugi razlog zato što je pored šljive verovatno kod nas jedino plavo voće, osim kada nije zrelo. I treći razlog zato što nikad nisam čula za nešto što toliko malo sadrži toliko vitamina. To je kao neka kapsula koju će ljudi koristiti u budućnosti da se hrane njom.